Šlamo su neki pogledi, pa biti... Daj, maja, prestani da glumiš budalu više, molim te, kao Boga. Stavio sam trenir, ovaj igranj ode na kratko i po strane su mi se igranj, da se ja po sebe pušovat. Aleks! Oj, živi! Mišli sam napravila igranj. Zara, ja mislim. Dobro se, jel da? Na kući tako je stečao su blizu. Nisu loši. Ja sam spavat, neću zaspati do pola 8 ujutro imati. Popijem po dva magnat slipa, ne pomaže mi ništa. Meni se sad baš ne spava nešto. Raspričala sam se, ne mogu spati gore. Meni se uvijek spava oko 3 i onda prođe trojka gotovo, kada me lupi u glavu nešto, jer mu spava na pola 8 ujutro. Kako ti nije hlada nikada? Pa nije ovako tu. Je ujutro kad se probudim je zima uvijek, ali ovako nije sad. Ja ove nedelje sam odlučio da nikome ne daje ništa ti da tražim. Nemojte da me pitati vlastno.